srpski na srpskom. Po meni, mi se nikada nećemo opismeniti. Mi smo preozbiljno shvatili značaj usmenog predanja i usvojili ga kao obrazovni model. Nama se generacije obrazuju po sistemu, neko je nekome nekada nešto rekao, neko je od nekoga nešto čuo i nekome to preneo. Knjige se ne čitaju, đake smo naučili da udžbenici ne valjaju, sveske se ne čuvaju, o nastavnicima pričamo kako ništa ne znaju, rečnici su skupi, pravopis kupuju samo lektori, a njih je toliko malo i njihova objašnjenja su toliko komplikovana da se od svega što kažu pamti jedino da može i ovako i onako. Puno sreće želim budućim generacijama koje neće prelistati ni jedan jezički priručnik, ali će okolo pametovati da im je neko nekada rekao kako ne može da se kaže po meni, nego po mom mišljenju. Kako ne može da bude puno sreće, jer se sreća ne puni kao čaša, a i šta će nam ta sreća kad ne znamo ni da li smo srećni ili sretni. Srpski na srpskom. Možemo da budemo i srećni i sretni, mada se prednost daje obliku sa ć, a kad lektori kažu da može i ovako i onako, to samo znači da nam je jezik bogatiji nego što mislimo i da nema razloga da jedan oblik neke reči ne koristimo samo zato što bi nam tako bilo lakše da zapamtimo šta je pravilno. Dubleti ne prave nered u jeziku, oni nam pružaju više mogućnosti da izrazimo ono što mislimo. Pridev srećan izveden je od imenice sreća, a sretan od glagola sresti, od kojeg je nastala i imenica sreća. Gramatički, oblici sa t, sretni sretno, dobijeni su razjednačavanjem grupe ć-n u srećni i srećno, koji se preporučuju kao bolji. Jezik nije fizika, pa da nešto što je puno mora da bude i prazno, da bi bilo pravilno. Zato može da se kaže i puno pozdrava i puno sreće, mada u pisanom izražavanju prednost treba dati prilogu mnogo. U neformalnom obraćanju može se reći i po meni ili po njemu ili po njima, a da se pritom misli na sopstveno ili nečije mišljenje. Nema razloga da se taj izraz zabranjuje zbog istovetnosti sa opisivanjem fizičkog dodira ili povezivanja sa mesnim značenjem predloga po. Sad bar znam da mogu da budem i srećan i sretan. Mada, jezički stručnjaci ipak više vole ako sam srećan. Ali po meni, ili da se formalnije izrazim po mom mišljenju, ono gramatičko objašnjenje o tome kako se srećnik pretvara u sretnika, niko nije zapamtio. Baš da vidim ko će da prebira po glavi kakve se glasovne zavrzlame dešavaju u rečima srećan i sretan, kad, na primjer, ispraća nekoga na put. Dok on smisli, razjednači i ujednači glasove, ode voz. Zato sam se ja setio objašnjenja moje učiteljice, koja nam je nekad govorila, nije sretan, nego srećan, jer se ne kaže sreta, nego sreća. I mnogo je hvala što nam je to rekla, jer što da tražim po knjigama kad uvijek ima neko ko je nekada od nekoga nešto čuo i to posle nekome preneo. Emisiju Srpski na srpskom pripremili Mirjana Blažić-Mikić, Dragomir Stanojević, Blažo Rejčević i Feđa Stojanović.